Dva dana je policija pretraživala jedan poznati beogradski splav kako bi našla dokaze protiv Veljka Belivuka. Da li će policija i tužioci, da li će policajci i tužioci uplašiti pretnje? Pokušavali škaljarski klan da preuzme poslove Belivuka i Kavčana? To pitamo advokata Veljka Delibašića i Darka Trifunovića iz Instituta za nacionalnu bezbednost. Dobro jutro, dobrodošli. Gospodine Delibašiću, evo i danas na naslovnim stranama gotovo svi priča o Velji nevolji. Juče je mnoge čitaoce zabrinula priča sa naslovne strane. Naslovna strana izgledala tako što je naslov bio Velja nevolja izlazi za 6 meseci iz zatvora. Da li je to moguće? Ono što je najvažnije to je da se, kao i u svim drugim postupcima, i u ovom postupku ispoštuju ustav i svi zakoni. U ovom slučaju pre svega zakonik o krivičnom postupku. Dakle, od momenta određivanja pritvora do podizanja optužnice, on može biti u pritvoru najduže 6 meseci. Ako se u roku od tih 6 meseci ne podigne optužnica, mora biti pušten da se brani sa slobode. Dakle, ne znači da će postupak biti obustavljen. Jednostavno, čovjek će se braniti sa slobode, što nije ništa ni strašno ni spektakularno. To imamo i u mnogim drugim predmetima. Dobro, ali on bi mogao verovatno da utiče na svedoke, zar ne? Ako je istina ovo čemu se piše? Posao je tužilaštva da u roku od 6 meseci od momenta kada mu je određen pritvor pribavi dovoljno dokaza da se taj početni stepen sumnje podigne na stepen sumnje koji zovemo opravdana sumnja, koji je dovoljan za podizanje optužnice. Ako tog stepena sumnje nema, on mora biti pušten na slobodu. Imajte u vidu da Ustav naređuje Evropska konvencija o ljudskim pravima, a i Zakonik o krivičnom postupku pretpostavku nevinosti koju moramo svi poštovati, uključujući i policiju, i tužilaštvo, pa i sud. Tako da, ukoliko nema dokaza, mora biti pušten na slobodu, jer onda prosto ovo što se sada priča nije tačno. I obrnuto, ako ima dovoljno dokaza, uopšte nemam dilemu da će tužilac blagovremeno podići optužnicu, a onda pritvor možda traje u nedogled. Da li vama ovaj slučaj izgleda kao da ima dovoljno dokaza? Ono što bi svi morali da imamo u vidu, to je činjenica da se u ovom postupku prvo drastično povređuje pretpostavka nevinosti s jedne strane, s druge strane daje se preveliki značaj borbi države protiv organizovanog kriminala. To bi trebalo bude svakodnevna pojava i to bi trebalo bude nešto sasvim normalno, a ne spektakularno. Ali ovakve grupa ne verujem da ima u Srbiji ne znam koliko. Pa ima i dovoljno da bi to moralo bude konstantna i permanentna borba državnih organa protiv svih oblika organizovanog kriminala, pa i ovog. To je s jedne strane. S druge strane, važno je da se u ovom postupku ispoštuju sve zakonske procedure i da se maksimalno ispoštuje zakon. Bojim se da smo već došli u onu fazu kada je došlo do euforije, kada se prikazuje nepotrebna, brutalna sila, a to dovodi do kršenja zakona. Samim tim će imati veliki problem tužilac u sudnici da dokazuje ono što bi možda bilo relativno lako dokazivo. Imate primjer od juče ili prekliče, ne znam kad, potpuno trivialna osoba koja se hapsi na najbrutalniji način, to se snime i prikazuje se u medijima, a zatim se ispostavlja da je to lice saslušavano u svojstvu građanina. Zakonik o krivičnom postupku propisuje da se građani pozivaju pismenim pozivom u kome mora da piše da se poziva u svojstvu građanina i zbog čega se poziva. Tek ako se ne odazove na takav poziv, može biti prinudno doveden i to tako što dođe policajac pa mu kaže morate poći sa mnom. Mi imamo tog nekog Acu Bosanca, nebitan lik, upali su i hapse ga kao da je najstrašniji terorista. A kasnije se ispostavlja da on ima status građanina. Da čujemo i vas, gospodine. Takve građane ne smemo na taj način dovoditi u policiju. Profesor Todorović, Trifunović, da čujemo vas. Pa, znate kako, ja mislim da ovo traje presporo, ako mene pitate. Ja ne mogu da to komentarišem sa pozicija prava. Gospodin Delibašić kaže traje, ovo je brzo. Meni ovo deluje presporo sa pozicija bezbednosti. Mi nismo došli još do naručilaca, nismo došli do pravih šefova ove grupe. Mi dalje radimo sa egzekutorima i izvršiocima i dalje, pazite, koliko je trebalo da se njihova skrovišta od momenta hapšenja te noći, koliko je već prošlo, pa evo došli smo do nekog od splavova koji su oni koristili. Znači, to je
sa pozicija bezbednosti jako sporo. Očigledno da jako sporo ide istraga. Očigledno je da oni elementi koji su ih podržavali i koji su im zapravo bili uporište po definiciji organizovanog kriminaliteta, da i dalje nisu rasformirani. Mi ne znamo gde je gospođa Hrkalović. Nismo čuli šta ona ima da kaže na sve. Da li u javnosti, da li je ona saslušana od naših istražnih organa. Ali ono što je još važnije od svega, to je gde je šef, njen šef, koji je nju doveo, znate. Mi nismo došli do tih ljudi. Ja sam jednom prilikom rekao da kada prvi put zabijete pijuk i napravite rupu u beogradskom asfaltu i na asfaltu autoputa, pretpostavljam, doćete do njihovih šefova. Pogledajte ulice Beograda koje se raspadaju. Njima trebaju organizovani kriminalci. Njima trebaju tim ljudima koji stoje iza toga. U Srbiji je mnogo jača ta pojava koja se zove politička mafija. I sam predsednik Vučić je govorio da istraga nije došla do tih ljudi. Čak unutar njegovih redova koji stoji za ovoga. Znate, njima toj grupi je neko omogućio sve. Ako se ne dođe do glavnih šefova te grupe, oni će vrlo lako da nađu neke druge egzekutore. I sad se, naravno, to spinuje. Mi smo ovde potpuno, javnost mora da zna da je ovu operaciju izvela DEA u saradnji sa Srpskom BIA-om. I da ta saradnja postoji već duže vremena od hapšenja Darka Šarića i njegove grupe. Znate, ne može jedan čovek s ovih prostora da dođe u Kolumbiju i kaže, evo, ja divno, ja sam predivan čovek, dajte mi 5 tona ili 2 tona kokaina. To mora da radi služba, jaka služba, i mi znamo tačno odakle šta dolazi i ne treba niko da nam priča priče. U tom pogledu, nažalost, srpski organizovane glave srpskog kriminala su samo podizvođači kad je u pitanju kokain crnogorskih organizovanih kriminalnih grupa, jer tako kokain dolazi. Ali ova grupa se ne dolazi samo u vezu sa kokainom? Heroinska grupa Albanaca, Šiptara s Kosova, Albanaca, naši koji uzimaju heroin su podizvođači te grupe dole. Prema tome, ta grupa se dovodi najviše u vezu sa navijačkim grupama, sa nasiljem, ubistvima i naravno sa narkoticima. Prema tome, tražiti odakle se oni finansiraju, odakle im novac za njihove operacije i na kraju krajeva kome su oni služili kao grupa za pritisak, doći ćemo do njihovih šefova, jer ako ne dođemo do njihovih šefova, plašim se da ćemo se samo za trenutak osloboditi tih egzekutora i da će te egzekutore vrlo brzo na ulici zameniti drugi, kao što je to praksa i do sad pokazala. Mi čitamo jutros u Kuriru da je Belivuka prošle godine iz kućnog pritvora na kupanje na bazenu Segedin povremeno puštala podmićena službenica uprave za izvršenje krivičnih sankcija i da je ona zbog toga uhapšena. Po definiciji, organizovani kriminal podrazumeva spregu između izvršioca krivičnih dela i svih organa državne vlasti. I tu imamo, dakle, Ministarstvo pravde, odnosno Upravo za izvršenje krivičnih sankcija. Ne znam za taj konkretan slučaj, ali naravno dozvoljava mogućnost da je i u Ministarstvu pravde nekoliko pripadnika organizovane kriminalne grupe. Ne samo u Ministarstvu pravde, nego i u policiji, u BIA. Naravno. Ono što je najvažnije, to je da država što pre identifikuje one članove organizovanih kriminalnih grupa koji su se ubacili u državne strukture, da njih eliminiše, a onda će i sama borba protiv organizovanog kriminala biti daleko bolja, odnosno lakša. Gospodine Trifunović, rekli smo da se ne dovodi ova grupa samo u vezu sa drogom, sa kokainom, sa heroinom, nego i sa nestalim ljudima. Za 10 nestalih se veruju da su Belivukove žrtve. Pa to su, da kažem, među njima ti razračuni. I mi smo imali prilike da vidimo i pre, kad je država imala organizovanu kriminalnu bandu koja je ubila Stambolića. Šta je uradila? Zakopala ga na obroncima Fruške gore. Naravno, ta grupa se toliko osjećala sigurno. Podsjetit ćemo gledalce da u noći njihovog hapšenja oni su svo vreme čekali taj famozni telefonski poziv koji će da zaustavi policijsko-bezbednostnu operaciju. Naravno, taj poziv je čekala i američka DEA. Svi smo čekali taj poziv da vidimo ko je taj koji ih podržava, ko taj u vrhu vlasti. To se nije desilo. Ja stalno aludiram da te žrtve, znači žrtve, ti nestali ljudi, oni moraju biti pronađeni i policija i tužilaštvo moraju da učine maksimum da se dođe, da bi se na kraju krajeva zadovoljila ne samo pravda, nego da bi se zadovoljile porodice, jer oni žele da dođu do svojih nestalih. Međutim, ponavljam, jedan deo, ako uzmete dosija tih ljudi koji su nestali, vidjet ćete da je tu zaista došlo, to ne opravdava ničije ubistvo, ali da je tu došlo do razračunavanja
dešavanja zapravo u kriminalnom miljeu među tim bandama i da je to jedan od nenormalnih, da je to klasičan način, znači šta je, oni su se rukovodili, nema sredstva izvršenja, nema dela, nema tela, nema dela, međutim, stvari izgledaju drugačije. Zaboravili su, kolega to bolje zna nego ja, da sudovi u Srbiji sude na bazi dokaza, ali sude i na bazi slobodnog sudijskog uverenja. Hvala vam, gospodine Trifunović. Za sam kraj, gospodine Delibašiću, kakav očekujete da će biti epilog ove priče? Pa, posle ovakve akcije, posle ovolikog angažovanja svih državnih resursa, svakako očekujem da se neće posle 6 meseci ukinuti pritvor, da će posle 6 meseci biti podignuta optužnica. Naravno, ne znamo za koja krivična dela. Posle toga očekujem jedno ozbiljno suđenje, pre svega fair i zakonito suđenje, a nakon toga zaista sam siguran da će sud moći da donese pravilnu odluku i da primeni zakon. Potpuno sam siguran da će se pravo činično stanje utvrditi. Šta se desilo sa Acom Bosancem? On je pušten nakon izjave ili zadržan u pritvoru? Ja zaista to znam samo površno. U medijima nije bilo toga. U medijima stoji da je obavljen razgovor s njim u svojstvu građana. To dalje znači da sve ono što je prethodilo početku tog razgovora je ekstremno nezakonito i to ostavlja jednu ružnu sliku i to će sigurno biti korišćeno strane odbrane i u samom postupku na štetu pravde, odnosno na štetu zakonitosti samog postupka. Tako da to ne bi trebalo raditi. Tim pre što država u ovom trenutku ima sasvim dovoljno i sredstava, materijalnih s jedne strane, s druge strane ljudskih resursa i ono što je najvažnije ima zakonsku podlogu da ceo postupak uradi zakonito, kvalitetno i da zaštiti kompletno društvo od organizovanog kriminala. Gospodo, hvala vam što ste govorili na ovu temu. Žao mi je što smo imali malo vremena, ali bit će vremena sledeći put kada dođete da malo opširnije priča.